Pravilan prelazak preko pruge. Svi pružni prelazi bi trebalo da budu obeleženi znakom stop i Andrejinim krstom, koji označava mesto na kome put prelazi preko železničke pruge. Učesnicima u saobraćaju je zabranjen prelazak preko pruge na nedozvoljenim i neobeleženim prelazima. Pre nego što stupite na prugu, zaustavite vozilo i prekinite kretanje ukoliko ste pešak ili biciklista. Proverite da li je prelaz slobodan i kada se uverite da ne vidite i ne čujete voz u daljini, pređite prugu. Pruga se prelazi isključivo u prvoj brzini, a vožnja po koloseku i u prostoru oko pruge je zabranjena. Većina učesnika u saobraćaju nepravilno prelazi prugu, nekada i bez zaustavljanja. Ako naiđete na oštećenu ili slomljenu rampu ili na prelaze koji nisu propisno obeleženi, budite dodatno oprezni. Isključite muziku i otvorite prozor da bolje čujete ako nailazi voz. Nećete uvek imati pruženu drugu šansu, jer tanka je linija.